In tukaj bi mogoče šel na ta koncept UBI-ja, Universal Basic Income, oziroma univerzalni temeljni dohodek po slovensko. Zdaj, prišlo je toliko daleč s to idejo, ko sem spremljal ameriške volitve, se pravi ta demokratski del, da je en kandidat s tem v mislih kandidiral kot glavno svojo idejo, Andrew Yang. Kakšna so vaša razmišljanja okoli te predlagane rešitve za prihodnost, se pravi UBI-ja? Da, UBI mislim da u značajnoj meri bio rezultat upravo ovoga o čemu smo govorili, a to je toga, da kažem, straha da će značajan deo radne snage ostati bez posla, znači neće imati šta da radi. Drugi argument u prilog UBI-ja je to je Philip Van Parijs puno pisao o tome, to je zanimljiv argument koji kaže da UBI vama omogućava veliku slobodu u tome šta hoćete da radite. Drugim rečima, ako vi imate garantovani dohodak, onda recimo možda ćete 2 godine da se bavite, znači ne znam, poezijom ili literaturom ili odete na časove umetnosti, nećete se plašiti kako ćete ostati bez ičega, tako da vam daje neku mogućnost toga kulturnog, da kažem, možete se zove, da kažem, ne samo usavršavanja, nego flourishment, znači kulturne nadgradnje, tako, i slobode. Znači, to su neki argumenti koje, mislim, su realni. Ja ću dati i treći za jedan trenutak. Ja u knjizi u Capitalism Alone uzimam prilično skeptičan stav prema UBI-u, smatrajući da UBI i sadašnja država blagostanja ne mogu da finansijski idu zajedno. Prema tome, i u sadašnjoj državi blagostanja vi imate takozvanu social assistance ili socijalnu pomoć koja garantuje taj minimum onima koji su na dnu. Prema tome, nije da u principu oni padnu i nemaju ništa. Sada bi UBI svima davao, ili kao što je kod Friedmana bila negative income tax, svima bi davali neki dohodak i onda bi mislim, to je bilo garantovano, ali to znači da bi neke delove ovoga sistema zaštite onda morali da se prekomponuju. Ne možete da imate u isto vreme za nezaposlene nadoknada i UBI. Prema tome onda ta nadoknada za nezaposlene mora da ide do drugačiji način. Tu imam još nekoliko argumenta, uključujući i to da recimo levica ima ideju da će UBI smanjiti razlike jer će biti, znači, relativno visoke takse koje će finansirati relativno visoki UBI. A desnica opet ima obrnuti argument i mišljenje. Ako mi uspemo da idemo za UBI, i zato je zanimljivo zašto je desnica za UBI često, onda oni kažu, ako imate UBI, ja sam svima dao taj neki dohodak, nemojte da se onda brinete sa tim što ću ja imati milijone i milijarde, jer vi imate dovoljno, možete da odete na plažu, da se skijate, da radite šta god hoćete, ali nemojte moj dohodak da onda dovodite u pitanje. Prema tome, oni imaju dva različita tačke gledišta i obi su za UBI, ali ne mogu se dogovoriti, naravno, ako je UBI veoma visok, recimo, ne znam, $3,000 ili $2,000 mesečno, ili UBI bude samo $1,000, to su dve velike, to su naravno razlike. Prema tome, to su bili moji kontraargumenti, bilo ih je 4, ali neću sad idem kroz sve to. Ja sam malo promenio, i to je sad treći argument u korist, ja sam dao 2, ali sam malo promenio svoj stav sa ovom pandemijom. Jer ono što se pokazalo u pandemiji da je postao UBI, to bi bio funkcionisao kao automatski stabilizator, jer vi ne biste imali potrebe da idete niti u Evropi, niti u Americi, kroz sve ove legislative mere, gde ste uvodili svaka 3 meseca, sada je u Americi, mislim da je juče ili prekjuče konačno prihvaćen ovaj drugi val mera, vi biste imali to već automatski tu. Tako da u tom pogledu o tome nisam razmišljao kad sam pisao knjigu i mislim da to jeste u tim vanrednim situacijama argument za UBI, pošto bi zaista imali automatsko garantovanje kupovne moći stanovništvu koje bi ostalo i bez posla i bez radnog dohodka. To jeste argument za UBI.
Super, imamo še 10 minut. Jaz bi tole izkoristil za eno vprašanje, ki vam ga nisem prej izpostavil. Ste se glih dotaknili teh stimulativnih injekcij zaradi korona krize, se pravi ta CARES Act v Ameriki, marca letos je bilo dodanih, mislim, da $2,2 trilijona. Pripravlja se en nov paket, mislim, da zdaj za decembra, ki bi dodatnih $1 trilijon spumpali v gospodarstvo. Kako gledate na to inflacijsko komponento trenutnega monetarnega sistema in kako to vpliva na problem neenakosti? Pa tukaj bi vas še za na konec moram vprašati, koliko ste seznanjeni z tehnologijo Bitcoin in mogoče vaš pogled na prihodnost monetarnega sistema? To su veoma kompleksna pitanja, ja ću morati da ih jer neka stvarno ne znam. Kao prvo, ono koje mi je najlakše odgovorim, da kažem sa tim. Ja mislim da sa ovim povećanjem mase koje je bilo i ranije, posle ove prethodne krize sa quantitative easing i u Evropi i u Americi, ona je doprinela tome što svi vidimo da su asset prices, znači cene ovih kapitalnih akcija ostale visoke, što znači da su onda prihodi, znači od toga, pošto se vrednost toga ostala nepromenjena ili čak i veća, i vi ste onda imali ili capital gains ili ste imali značajne još uvek dividende i prihode zahvaljujući tome. To je u suštini, znači povećalo, ja mislim, to bih rekao, nisam o tome radio, ali to mi izgleda onako, da kažem, na prvi pogled, povećalo nejednakost u bogatstvu. I da je na taj način, znači, takav način quantitative easinga je povećao nejednakost u bogatstvu. Ono što je sad zanimljivo, mislim da je to jedna cela nova oblast koju ćete vi i mladi ljudi apsolutno imati prilike da vidite, a mislim da je to revolucionarno. To su mogućnosti koje elektronski novac, recimo kao u Kini, dovodi do toga da ne morate da imate quantitative easing koji ide preko banaka i koje u suštini je u korist bogatih, nego možete da imate ono što se govorilo helicopter money. Znači, ako vi imate račune koji su na telefonima i kojima možete da svakome povećate, da kažem, ili date ne znam, $50, $500 ili 5% na ono što imate ili tako dalje, vi imate strahovitu veliku mogućnost da potpuno targetirate taj novac, znači pojedincima koji onda naravno bi onda potrošili više, tako da bi kompanije preživale zato što bi drugi ljudi trošili više, a ne dati novac bankama koje onda daju kredite kompanijama i koji imate trickle down, da onda recimo te kompanije one kažu, mi ćemo onda zapošljavati ljude pa će onda oni imati veće dohodke. Pogledajte samo koliko je to imate, koliko vremena da dođe. Znači dajete novac banci, banka onda daje kredit nekome, onda taj neko proizvodi, onda taj neko zapošljava radnike i konačno oni imaju dohodak. U odnosu na mogućnosti koje elektronski novac daje, a to je da svima pošaljete novac. Tako da mislim da to elektronski, ja bih ostavio Bitcoin kome ne znam ništa, ali mislim da je elektronski novac i činjenica mi prelazimo sve više na to da će dati velike mogućnosti u načinu monetarne politike. Da jednostavno mislim da smo u nekoj ruku tu u revoluciji, da ono što smo mi nekad učili, ja nisam bio nikad makroekonomista, tako da ne mogu kažem pravno, ali što smo učili kao fractional banking i sve to, da je sve to će se promeniti sa elektronskim novcem. I konačno kažem jednu stvar koja, mislim, po mojom mišljenju, to je ovako malo futurističke deluje, ali ja mislim da ćemo se mi isto tako krenuti u sledećih možda 30 ili 50 godina ka privatnom novcu. Drugim rečima, da će taj monopol države, koji je zajedno sa monopolom sile ključni, da će on može se iskupi. Ja mislim da privatan novac, ona ideja koja je bila sa Librom, koja nije prošla dovoljno dobro, ali mislim da sve kao što je papirni novac, vi ste imali domilu početaka papirnog novca, pa je onda propadao, uključujući Kini ili John Law u Francuskoj i tako. Ali mislim da je taj poslednji monopol države, znači poslednji sem sile, da će on biti, da kažem, erodiran u budućnosti.
Tako, to je, da kažem, malo futurističko mišljenje koje nije bazirano na, da kažem, ja nisam, da kažem, poznavalac te oblasti, ali mislim da jednostavno da ga ovako postavim, pa ćemo vidjeti kroz 50 godina da li će se ispuniti.